Hello. How do you do? Hola. Qui c'est ça? Tu demandes qui c'est qui va aller pour manger. Ouais, je crois. Ouais. Un peu comme les autres de l'autre côté. Tu sais, c'est autrement, tu vois, c'est des vieux bonhommes, tu vois, celui-là, là. Regarde comment tu es beau. Regarde comment tu es beau. Et il y a quelqu'un derrière toi, là. Où? Voilà. Bah, y a toi. Ja i povićem tri puta, predajte se, bali iza vas, jeli je? Ne, tamo mi! On s rukava na glavu. No! Zove ga! Ne, ne! Djeca, pište, bog te jebo! Djeca, mi sad žele smo pišu. A onda snajper na stupu iz one zelene, to je čudo bilo. Evo onda sam ja bio i onaj mali uvoj. Pune prostori. Vizorne tamo zelene. Dobro, sad je... Tamo su bili. Bila je minirana prvi put. Sada... Ma ne, kad smo upadali, kad smo osvajali. Ovdje kad smo uzbrali dobro. Nemoj ići tamo! Nemoj ići, dečko, alo! Ne provjeruj nikada, jebno! Ne provjeruj! Ovdje nam bila komanda i... Ubi, eto, putem češku. Onda onaj cijego poginuo. U kupolu mu ubacio, bog te. I ono u kuću. Ja sam gledao ono. Tamo ne ide, ne ide. Tamo se vi sto berek. Na planini, na Igman. Ja. Tu se nas zajedno. I to srpska zemlja. Igman. C'est de là-bas qui s'attire et qui me raconte. Hein. Opšta klima takva. Se svi Sarajeva i okolini. Visoče. Ovo je sve skoro. Čarnovik, Foča, Trnovo. Z Vojkovića smo inače. On je rođen u Vojkovića. Thank you.
vidjeo. Kako se znam zakon, to tako treba sada i da prestaje razmišljati. Da, mi uopšte treba. Ja. Da prestaje. Nema smisla. Ne znam, ja što je šta. Kako je njihov radio i naš, po meni ovo završimo za mislim dana. Dobro, oni državu neće dugo i zato prebudit im. Da si vidio haosa, koji njih ba? Ma ja, ba, nema. Neka ima, nije brojna, ima ih, ba, ima ih, udaka, ja sam, ja sam bio, da održave, kukače. Tilani, 7, 3, 7.